Osoba koja izučava astrologiju se naziva astrolog, a njegov zadatak je da protumači te zvezdane poruke i potom ih prenese zainteresovanima. Jedan od najbitnijih termina koji se vezuje za astrologiju je horoskop, koji se koristi pri svakoj astrološkoj analizi. Kakav je posao astrologa, sa čime se oni susreću i koliko je zahtevan taj poziv, odgovore na ova i brojna druga pitanja dobili smo od adekvatnog sagovornika baš u Lazarevcu. Predstavljamo vam Ljiljanu Kovačević, astrologa. Za početak, kako si počela da se baviš astrologijom, kako se ona uči, kao i da li svako može da se bavi time? Prvo da pozdravim vaše gledaoce i slušaoce. Pa astrologija je za mene jedna velika ljubav, čista ljubav, i definisala bi je kao ljubav na prvi pogled, koja je za ceo život i koja već traje nekih 18 godina. Počela sam da se bavim iz čiste radoznalosti, ja mislim kao i većina ljudi. Tako što sam za početak išla prvo kod astrologa, pa me je onda to još više zainteresovalo, zaintrigiralo. Posle toga sam nastavila da kupujem knjige od poznatih autora, kao što su Dupor, Milekić, Mširagić. Onda sam prešla na rad sa svojim prijateljima, gde su oni znali za taj moj hobi, i godinama sam radila na njihovom i mom horoskopu. Sve ovo je bio neki prvi početak, ali prvi pravi astrološki neki momenti kod mene kreću neki zadnji par godina, kada počinjem rad sa ljudima, kada prelazim sa prijatelja na klijente, takozvana praksa. Ljudi kad dolaze kod tebe, šta oni mogu da vide kroz astrologiju, eto na tomu kartu? Astrologija postavlja čoveku u sam centar proučavanja i ja sam od uvek voljela da posmatram čoveka kao samostalno i nezavisno biće. Astrologija nikada ne osuđuje čoveka šta god on uradio, već pokušava da nađe uzrok za takvo ponašanje i rešenje. Rešenje za određene probleme. Yes. Čega se ljudi u suštini javljaju? Pa u suštini... Za kakvih pričama dolaze? Pa dolaze iz raznih razloga. Neko je samo prosto zainteresovan, radoznao, neko ima konkretan problem, totalno nema pravila. Neko ima ljubavne probleme, neko ima poslovne, neko zdravstvene. I kroz astrologiju pronađe, da kažemo, moguće rešenje na za te probleme? Pa ja nisam vidovnjak, ja proučavam planete i po rasporedu planeta pokušavam da im pomognem šta je najbolje za njih u tom trenutku. Koje starosne i polne grupe su priloženi ovom? Da li su to više žene, mlađe, starije ili muškarci? Pa imala sam iskustva sa svim starostnim dobima, bukvalno od 15. do 70. godine. Nema pravila, imala sam, dolazili su jako, jako obrazovani ljudi, dolazili su manje obrazovani ljudi, tako da totalno nema pravila što se toga tiče. Čak su dolazile i neke moje kolege na konsultacije, sad verovatno isto iz radoznalosti ili ne mogu da budu objektivni ili prosto da vide moj način rada, tako da sve to onako u suštini u redu. Da li su ljudi u fazonu kad dođu kod tebe da si ti baš osoba koja čini čuda, koja će da reši bukvalno sve njihove životne probleme, da ih vrati tipa u kolose? Da, ali ja nisam rešenje problema. Ja mogu da nađemo najbolji način zajedno kako rešiti taj problem. Mislim da svaki dobar astrolog mora da bude jako dobar i psiholog. Ti prosto, da biste radio te neke stvari, moraš da imaš veliko životno iskustvo, da bi mogao da razumeš tog nekog. Tu je najveći problem što kada im se izdešavaju te stvari koje planete predvide, oni misle da sve što ja kažem da je to tačno i da to mora da bude tako. A mislim da i mi nekad možemo i imamo pravo da pogrešimo. Ljudi u suštini dolaze da čuju ono što žele da čuju. Ja, opet kažem, nisam prorok, nisam vidovnjak, ja samo tumačim raspored planeta i na to moje tumačenje govorim, pravim tu neku priču. Jako je uvek neugodno kad je loš raspored planeta kod u nečem natalu, on ima druga očekivanja da mu se saopšti ta neka njegova priča. U kom
upoznaju naše gledalci i sa gledištem crkve na astrologiju, kako izlaziš na kraj sa predrasudama, jer ima dosta ljudi koji prosto mešaju babi i žabe. Pa uvek će biti takvih ljudi, ne obazirem se na to. Astrologija je egzaktna nauka koja postoji vekovima. Njom su se bavili jako, jako veliki naučnici, Leonardo da Vinci, Nikola Tesla. Ja sad ne znam da li su oni bili pobožni, totalno je nebitno, ali mislim da to nema nikakve veze. To je nauka koja je vezana na neki način kroz astronomiju. Gledaju se planete i njihov uticaj na nas. Mesec takav je da utiče na plimu i oseku, mi smo 70% vode, automatski utiče na nas, tako da i sve ostale planete imaju uticaj na samog čoveka i događaje. Da, sam se već pomenula, mesec sam se odpala na pamet. Dešava se, tipa, noćima za redom bude pun mesec. Dobro. I da ljudi prosto krive mesec, znaš, sinoć sam jako loše spavala, nervozna sam, ne mogu da spavam. Da li je to stvarno uticaj punog meseca? Jeste. I isto tako i mladog meseca da budu jako, jako razdražljivi i nervozni. Kako utiče mesec, tako utiču i sve ostale planete. To zavisi od znaka. Samo što je mesec najbrže telo koje... Na sve utiče, apsolutno, bez obzira na znak, Na ljude koji imaju izražen mesec, da. A se dešavalo stvarno da neko ko dolazi kod tebe ti se javi nakon nekog vremena i kao hvala ti Ljiljo puno, sve si pogodila, našla si pravo rešenje za ovaj moj problem. Se dešavalo sigurno. Stalno mi se to dešava, da, to je jako lepo. Jer u svakom poslu kada se bavite jako je, svakome prija neka ovaj pohvala. Ali to tebi vetru u leđu. Pa nije, mislim da je astrologija našla mene, a ne ja nju i da sam pravi čovek za te neke stvari. Ali stalno mi se dešava i mnogo mi je lepo jer uglavnom ti saopštavaju te neke lepe vesti. Zaključak ove priče je jasan. Astrolog je tu da vam pomogne, da pokuša da otkrije sve sudbinske začkoljice koje vaš životni put nosi, da istraži tok vaše sudbine, da vas usmeri, da vam bude prijateljska ruka na koju se možete osloniti.